Dakle, devojke, ovo je početak kulinarskog izazova. Ukrasite tortu u obliku dvorca. Aha, super, super! Ja to baš volim. Dakle, uzet ću kalup sa kulama i nasuti šljokicu u njega. Pogledajte kako neverovatno sijaju. Jo? Kula nije ustala. Dobro, onda ću pokriti cijelu tortu šljokicama. Da? Prelepo! Baš mi se sviđa moja torta. Melisa, šta si uradila? Sad mi se kija od tvojih šljakica. Prošlo je. Dakle, vreme je da ja ukrasim svoju tortu. Žao mi je. Okej, odmori se malo, a ja krećem. Unapred sam otopila malo čokolade. Boja je tako lepa. Dakle, uzimam nož i umačem ga u čokoladu. Na papiru ostavljam otiske noža. Čekam da se osuše i eto, ispala su pera. Poređat ću ih na tortu. Jao, cool. Dakle, svoj dvorac ću napraviti na ovom velikom drvetu, ali nešto nedostaje. Tačno. Uz pomoć kašike napravit ću latice. Spojit ću nekoliko latica zajedno da dobijem cvijet. O da, ispalo je prelepo. Gledajte. Drvo je procvetalo. O da, baš sam se potrudila. Sviđa mi se rezultat. Jao, verovatno je bolje da probudim Melisu, inače neće stići. Melisa? Kod tebe već sve gotovo? Okej, moram da se ubrzam. Uzet ću ovo pakovanje i umočit ću ga u čokoladu. Super! Stavit ću ovo na tortu, to će biti kula. I pokrit ću sve žele bombonama. Lepota, baš mi se sviđa. Ovo liči na cigle, jel da? O, devojke, odlučili ste da se takmičite? Da vidimo ko će prvi stići do cilja. Vreme za poslednji sloj. I ovo je nerešeno. Da, ali meni je već spreman dvorac. Jel tako? Okej. I moj je spreman. Iskoristit ću snagu rubina. Wow, lepota. Ostalo je još da ukrasim sve životinjama. Pogledajte kako slatko. Moja torta je spremna. Dajte da razmislim. Mislim da je vreme da upotrebim dijamantske moći. Tako. Dodat ću još kočiju i eto, torta je spremna. Obe torte izgledaju zanimljivo. Probat ću prvo ovu crvenu. Miriše dobro. I ukus je dobar, svaka čast. A sad je vreme za dijamantski dvorac. Također izgleda dobro, ali bitan je ukus. Čestitam, devojke. Obe ste pobedile. Kakav cool. Baci kocku, Jennifer. U sljedećem krugu ukrasite tortu uz pomoć kolača. Biće rađeno. Ne, jaja su moje. Ja ću prvo početi da kuvam. Dakle, treba mi činija za testo. Ne, ova je sasvim mala. Ni ova ne odgovara. Opa! Ovo je prava veličina. Dakle, na redu su jaja. Odlično, bacit ću sve u vis. A sada u akciju kreće oštri rubin. Hajde, nemoj me izneveriti. O, da, tačan pogodak. Sve kako treba. Sad ću dodati mlijeko. Ne, ovog je premalo. Ovoga će sigurno biti dovoljno. Sipam sve mlijeko u činiju. A sada treba dodati brašno. Super, to je baš lako. Svaka mi čast. To je to. Ostalo je sve dobro promiješati.
Uradit ću to uz pomoć svoje moćne crvene mutilice. Cool. Testo je prave gustine. Svaka mi čast. A sad ga sipam u kalupe. Odlično. Zatim druga runda. Zatim treća i četvrta. Nisam džaba napravila toliko testa. To je to. Ostalo je ukrasiti kolači kremom iz poslastičarskog šprica. Dodat ću malo boje i promešati sve. Lepota. To je to. Stavljam da se peče. Tu će mi trebati sve rerne koje imam. O, da. Ostalo je malo sačekati. Takav miris. Ostalo je da stavim sve u rernu. Jennifer! Ne zanima me ništa i meni treba rerna. Traži neku drugu. Pa dobro, naći ću. Jo, što da radim? Slobodna je samo ova rerna. Izgleda da nešto čujem. Ovdje baš i nije bezbedno. Sudeći po mirisu, keksići su već spremni. Kako su lepi. Obavezno treba dodati kremu. Da, svaka mi čast. Dodajem ukrase i eto. Već imam spremnu osnovu sa slatkim paunom. Treba samo da poređam sve gotove keksiće u obliku njegovog repa. Šef će biti oduševljen. Ovo malo putovanje u potrazi za rernom me učinilo jačom. Okej. Tu sam da dovršim svoje keksiće. Uz pomoć kreme ću napraviti kompoziciju od 3 kaktusa sa cvetićima. Da? Svaka mi čast. Gledajte kako je slatko ispalo. A na drugi keksić ću staviti kornet. Da! A belom kremom ću napraviti bradu i prikačiti ruke i nosić. Gledajte, ispao mi je patuljak. Štapići, tačno. Od njih ću napraviti ogradu. Odlično. A od oreo kolača ću napraviti zemlju. Samo sve treba izmrviti. I ne zaboravljam na dijamante. A keksiće u obliku biljaka i patuljaka ću poređati unutra. Ispalo je kreativno. Dakle, šta imam ovdje? Probat ću prvo ovu tortu. Nije loše. A šta je ovdje? Probat ću prvo ovaj kolač. Da, prilično je ukusan. Dakle, pobedile Melisa. Baš sam se trudila. A sad mi spremite palačinke. Bit će urađeno. Dakle, testo za palačinke je tu. Sipat ću ga na tiganj. Odlično, nacrtat ću konturu dijamanta. Da vidimo šta je ispalo. Da, sjajno. Ja sam pravi umetnik. To je to. Moje jelo je spremno. Jennifer, pogledaj. Ne sviđa mi se. Gledaj šta ću ja napraviti. Šta? Belo testo? To nije u redu. Ja želim crvene palačinke. Da vidimo. O, da. Ova boja mi se baš dopada. Dakle, sipat ću malo na tiganj. Super. Napravila sam nekoliko komada. Jesi vidjela? Pa ništa posebno. Okej, neću gubiti vreme. Skuvala sam preliv za palačinke. Unutra ću sipati belu čokoladu. I preliti moje palačinke sa tim. O, da, ispalo je tako dobro. Dodat ću šlag, marshmallow i naravno jedan dijamant. Pa dobro, nije loše. A ja ću uzeti kondenzovano mlijeko i preliti svoje palačinke. O, da. Zatim ću ukrasiti sve voćem. Dodati listić mente i eto. Prijetno!
Da pogledamo vaša jela. Ovo je definitivno suvišno. Okej, da proverimo ukus. Izgleda dobro. Ali ukus mi nešto, kažem iskreno. Okej, prelazimo na sljedeće jelo. O da, ovo je odlična kombinacija ukusa. Sviđa mi se. Dakle, Jennifer je pobedila. Hvala. Oho, hvala! Ovo je također za mene. Kako divno, tako sam srećna. Sve uništeno, kako to? To nije to? Znam, hoću ovakvu lepotu. Šta? Okej, dobro. Sad ću sve uraditi. Ups. Dobro, hajde da počnemo. Sloj fila, zatim kora. I pravim tako nekoliko slojeva. Odlično. Sada prelivam ove neverovatne kore kremom. A zatim ću brzo zavrteti to. Odlično. A sad mi treba moj sef. U njemu imam nešto veoma zanimljivo. Samo pogledajte kakva lepota. A sipat ću ove lepe šljokice na tortu. To je jednostavno neverovatno. Da, divno. A sada ubacujem lutku unutra. Da, tako je. Svaka mi čast. Šta? Sad ću ti pokazati pravu lepotu. Da, to je tako ukusno. Da. Ja ću preliti svoju tortu pravim zlatom. Ovo će biti najskuplja torta na svetu. Pogledaj kako lijepo curi zlato. Nevjerovatno. I ubacujem u nju moju zlatnu lepoticu. Što? A ja ću nastaviti. Kako lepo miriše. Pogledajte ljudi, kakav lep fil. To je nevjerovatno. Dobro, sad ću ukrasiti donji deo. Da, super. Ali to još nije sve. Uzet ću ove prelepe bombone. Umočit ću ih u roze glazuru. A zatim u roze prah. To će biti prelepo. Odlično. A sad će mi trebati ova slamka. A sada pucam. Samo pogledajte kakva lepota ispada. Zar to nije sjajno? A ovo mi više ne treba. Hej, šta je to bilo? Melisa? Dobro, nastavit ću da ukrašavam haljinu moje lepotice. Kakve divne čokoladne ruže. Da, to je baš slatko. Hej, možda želiš još? Eto ti. Ukusno, hvala. Ti nisi normalna? Imam ideju. Sad ću napraviti najlepšu haljinu. I ovdje. Okej. A sad će mi trebati čista posuda. Gledajte. Ovo je pravo zlato. Sipat ću ga u ovu posudu. Da, super. A sada dodajem čokoladni sirup. Tako je. Da, gledajte. Zvezda se stvrnula. Sad ću ukrasiti ovim zvezdama haljinu. Svaka mi čast. Ne, kod mene će biti mnogo bolje. Pažnja svima. Sad ćete vidjeti najlepšu lutku u najlepšoj i najskupljoj haljini. Zakačit ću ovo ovdje. Šta? U ove bombone svakako treba sipati roze šljokice. Da, tako je. A sad ću malo potresti. Da, sad imam prave roze bombone. To mi odgovara. Stavit ću ove bombone ovdje. A na vrhu će biti mašna. Da, svaka mi čast. Šta to tako duva? Kako volim da pevam. Vidi šta si uradila. Ups, izvini.
Htjela sam samo da otopim čokoladu. Da, dosta je. A sada otvaram. I sipam ovu čokoladu u kalup. Da, tako je. Sve je spremno. Pogledajte. Ovo je prava zlatna kruna. Divna je. O, da, obe smo se dobro potrudile. Pogledaj. Wow, kakve su one lepotice. Hoću što pre da probam. Da, ovo je ukusno. A sad ću probati sljedeću lepoticu. I to mi se sviđa. Teško izabrati. A dobro, neka bude ova. Da, ja sam pobedila. Znam! Gledajte! Treba mi ovo, devojke. Nema problema, sad ću sve uraditi. Uzet ću svoj sanduk. Hajde da vidimo šta je unutra. Da, super. O, imam ideju. Sad ću staviti ovu tortu unutra. Zatim treba malo potresti. I eto. Gledajte šta sam dobila. To je prelepo. A sad mi treba nož. Sklonit ću ovaj komadić. Šta se ovdje dešava? Fuj, ovo treba brzo da se skine. Možeš li da paziš? Ne mogu, ovo stavljam ovdje. A sad ću uzeti malo bombona i prefarbati ih u boju koja mi treba. Još malo, da, čini se da je sve spremno. Lepota. A sad ću sipati bombone u ovu fioku. Sjajno, zatvaram. Šta? Šta radiš? Ovo mi više nije potrebno. Pogledaj šta imam. Moramo održavati čistoću. Tako je. I ovo ću skloniti. To je stvarno sjajno. I ne zaboravljam na prst. Hvala ti. Volim te. Dobro, ja ću nastaviti. Zalivam čokoladom kalupe. Tako je. I još jedan. Gotovo. Pogledajte kakvi su cvetići ispali. Odmah ću ih staviti u vazu. A sad ću uzeti moje nevjerovatne bombone i staviti ih ovdje. Da, to je divno. A sad ću posaditi moju princezu. Kako sjajno, zar ne, Melisa? Pa onako. A meni još nešto nedostaje. Da, imam sjajnu tašnicu. U njoj je ovakvo ogledalce s ružem. Da, to je ono što treba. Sad je kod mene sve spremno. Wow, ovo je nevjerovatno. Svaka vam čast! Od koga da počnem? Dobro, probat ću prvo ovo. Da, super! A kakvo je ogledalce? Sad ću ga probati. Da, baš ukusno. Okej, hajde da vidimo šta imamo ovdje. Izgleda super, a kakav je ukus? Ekstra! A šta je unutra? Oho, koliko bombona ima unutra! Tako su ukusne! A rešeno, to je pobednik! Čestitam! Da, pobedila sam opet. Tako su lepe! Uzmite, devojke! Ali čini mi se da je nešto nedostaje. Da, evo! Napravite mi ovo! Pa dobro. Okej, hajde da počnemo. Treba će mi nekoliko kockica zlatne čokolade. Pretvorila sam je u mrvice, da. A sad ću uvaljati tortu ove mrvice.
Pogledajte kako sija. Neverovatno lepo. Sviđa mi se. Wow, to je stvarno sjajno, svaka ti čast. Dobro, gledaj šta ja imam. Ovo su najukusniji kolači. Ali treba ih obojiti u roze boju. Tako je, sad je to ono što treba. Super. Stavit ću ih ovdje. I ne zaboravljam na krunu. Gledajte šta još imam. Sad ću da probam. Ne! Šta? Jao, kako kiselo! Dobro, imam ideju. Sad ću napraviti nešto s ovom bombonom. Biće veoma zanimljivo. Da, tako je. Gledajte. Uspela sam da napravim ovakvu lizalicu. Stavit ću je ovdje. Sada konjiće. I našu prelepu lutku. Ja sam završila. A šta je kod tebe? Aha, kakvi divni konjići. Stavit ću ih na tortu, tako je? Dodajem kišobran. A sada lutku. To je neverovatno. Kako ti se sviđa, Melisa? Stvarno cool. Završili smo. Wow, svaka vam čast. Jedva čekam da probam. Da, to je mnogo ukusno. Okej. A sad ću uzeti ovog konjića. Probat ću ga. Da, cool. Na redu je roze torta. Hoću da je probam. Miris je ekstra. A ukus je još bolji. Još nisam probala ovog konjića i ovaj kolač. Pa onako, ni nešto. Dakle, evo pobednika. Konačno, da. Wow, to je čokoladni žele. Jedva čekam da probam. Da, to je prelepo. Ja ću početi da ukrašavam tortu. Sipat ću svoj žele odozgo. Hoću ja to. Sipat ću čokoladu na svoj deo. Da, kako lepo curi. Sviđa mi se. Gledaj, sad imamo dvobojnu tortu. Da, super. Od čega da počnem? Imam toliko mnogo čokoladnih bombona. Tu je čak i čokoladno jaje i maltizer s bombone. A ja imam gomilu svega od žvake. Obožavam takve slatkiše. Pogledajte, kakva slatka šapica. Tajra, pogledaj. Tako je cool, zar ne? Da, baci 5. A sada hajde da ukrasimo moju polovinu torte. Ovako. Da, izgleda super. Drži granice. Dakle, ja moram da ukrasim svoju tortu. Koristit ću veliki Kinder Joy. Probat ću fil. To je jako ukusno. Dakle, stavit ću jaje ovdje. Zatim ću dodati male Kinder Joye i mnogo malih čokoladnih jaje. Kakva lepota. Melisa, šta radiš? Imam ideju. Vidi. Isekla sam prelepo srce. Stavit ću ga na tortu. Da, napravila sam otisak. A sada uzimam žvaku. Probat ću jednu. Da, tako je slatka. I balon je ispao super. Dakle, napunit ću srce žvakama. Wow, prelepo. Da li i ja da napravim srce? Ne znam. Melisa, ne ometaj me, razmišljam. Tačno. Imam tvoj šablon, ali ću ga samo okrenuti. Prstom ću obeležiti i eto. Da, to mi više ne treba. A krem ću pojesti. Dakle, sada uzimam maltizer s bombone. I stavljam ga po celom srcu. Kakva lepota. Da, super.
Usput još nisam koristila M&M's bombone. Sad ću i njih da stavim. One su tako ukusne. A sad mi treba još jedna. Ne odgovara po boji. Trebaju mi samo tamne. Da, ostale ću pojesti, a sve tamne stavljam po spratu. A ja imam šarene Skittles bombone. Tako su lijepe. Ukrasit ću svoju tortu roze bombonama. Gotovo. Sa prvim spratom smo završili. Ovaj put ima još više slatkiša. Ovo je moj omiljeni Oreo. To su čokoladne figurice i Poki štapiće. A ja imam gumene figurice, makaronce i njorc bombone. Obožavam ih. Dakle, sipat ću ih na dlan i probati. Da, to je mnogo ukusno. Tako su slatke. Melisa, lica ti u bombonama. Pogledaj se. Zaista? To su prave bombonske usne. Cool. Sad ću da ukrasim tortu njorc s bombonama. Kako to lepo izgleda. A šta si ti smislila, Tyra? Odlučila sam da uzmem Poki štapići. Ovaj deo može da se pojede. A ovim ću ukrasiti tortu. Da, pogledaj. A sad ću uzeti čokoladnu mačku, tako je slatka. I stavit ću je na svoju tortu, a zatim sve ostale figurice. Hej, pomeri se, Melisa. To ti meni smetaš? Dobro, hajde da jednostavno okrenemo figurice jedna od druge. Moje figurice su tako lepe, tako roze i slatke. A sad ću uzeti kolači. Tako je lep, probat ću ga. Da, cool. A ostali ću staviti na drugi sprat. I ostao je posljednji. Hej, Tyra, šta tvoj Oreo radi ovdje? Skloni ga brzo, odmah. Izvini, nisam primetila. Usput, i ja sam odlučila da ukrasim svoj sprat Oreo kolačima. Gledaj, ispalo je tako čokoladno. Super. Idemo dalje. Da, slažem se. Ne verujem svojim očima. Ovdje je gomila slatkiša, ima mi krofne, sve je tako slatko. Tu je čak i šećerna vuna. A šta ima Tyra? A ja imam sve čokoladno. Ovdje su i pahuljice, i vafle, i gomila čokolade. Počet ću s Milkom. Otvaram. A sad ću odlomiti komadić i ukrasiti. Da. A tu je i Toblerone čokolada. Obožavam je. Dakle, odlomit ću trouglaste komade i ukrasiti svoju tortu. Tako je lepo. Hej, odakle to sve leti? Samo ne na moju tortu. Ja imam mekanu šećernu vunu, tako je lepa. Sviđa mi se da se igram. Ups, Tyra, izvini, nisam primetila. Daj mi to. Dakle, ukrasit ću svoju tortu vunom. Izgleda odlično. A sad ću uzeti krofnu. Topi se ustima. Tako je sveža. Stavit ću komade na tortu, da. A sad su na redu lizalice. Ideja. Izvadit ću štapić i zalepiti lizalice na tortu. Imam još ovakve lizalice. Njih ću ubaciti ovako. Sve izgleda tako prelepo. I ostale su još dve lizalice. Jedna je za mene, a ovu ću dati Tyri. Izvoli. Hvala. To je zaista ukusno. A ja sam odlučila da stavim ove čokoladne vafle na tortu. Tako su lepe i ukusne. Zatim ću uzeti ovaj cornflakes. Obožavam ga. Sviđa mi se da ga jedem bez mleka, tako je čak i ukusnije. Dakle, poređat ću ove kuglice po cijelom spratu. Cool. Uspeli smo.
Ukrasili smo svu tortu do kraja. Torta izgleda tako ukusno i tako šareno. Da, Tajra, slažem se. Odlično nam je ispalo. Svaka polovina torte izgleda fantastično. Jedva čekam da probam. O, da. Tu su svi slatkiši koje volimo. Da, hoću ja da probam. Spremna sam da počnem. Ovaj Kinder Joy je nevjerovatan. I torta je prelepa. O, da, topi se ustima. Melisa, a ti? Da, i ja ću sada probati. Prvo slatku šapicu, a zatim i samu tortu. Ti si bila u pravu, Tajra. Torta je neverovatna. A nisam ukusna, već i neverovatno lepa. Svidelo mi se. Ja već prelazim na drugi sprat. Ovdje su čokoladne figurice. Da, i torta je i dalje ukusna. A ja imam figurice od želeja. Poješći ih zajedno sa tortom. Tako je čak i ukusnije. Da, cool. Eto, skoro sam pojela i drugi sprat. Tajra, kako si ti? Ja već jedem Oreo kolači. Da, to je divno. Sviđa mi se, želim da pojedem sve figurice odozgo. Nisu samo slatke, već i ukusne. Da, moje figurice su također neobične. Obožavam žele. Najela sam se, ali vreme je da pojedem samu tortu. U stomaku je ostalo još malo mjesta. Oduševljena sam svakim zalogajem. A ja sam prešla na sprat sa čokoladom. To je tako lepo. I ove vafle su tako hrskave. Super. A sada želim da pojedem samu tortu. Ova krema je tako slatka. Spremna sam da je jedem beskonačno. Da. A šta je ovdje ostalo? Samo mrvice? Dobro, i njih ću rado pojesti.